Danas su đaci popunili školske klupe. Kakvo je brojno stanje u osnovnoj školi Svetoli Kranković? Pitamo direktorku Snežanu Ćosić. Pa na preporuku ministarstva mi smo te praznične dane, odnosno prvi deo raspusta, pomerili dva dana i danas su učenici krenuli u školu. Ja sam malo pre proverila brojno stanje. Uglavnom je popunjeno, možda 20, eventualno 30% učenika nije tu, zavisi od razreda do razreda. Najviše učenika je izostalo u nižim razredima, pretpostavljam da su se roditelji plašili da je možda u školi hladno, a nije, zato što smo se mi pripremali ovih nekoliko dana da učenicima bude u školi što prijatnije i što toplije. Grejanje je radilo dva dana kako bismo mi osposobili školu da može normalno da funkcioniše i da se učenici u njoj osjećaju dobro, da im ne bude hladno, jer deca su još uvek bolešljiva, još uvek su osetljiva, taj virus koji je prošao i koji je kod nas baš bio vidljiv pri kraju prvog polugodišta, odnosno poslednje nedelje decembra, je ostavio posledice velike. Deca su veoma osetljiva, veoma nežna i zato smo se mi trudili da stvorimo što bolje uslove kako bi im početak bio što bolji. Među osetljivim bolesnim mališanima su i oni koji su odsustvovali zbog prevoza. Pa prevoz iz Misače je regulisan. Jutros je prošla služba za čišćenje puteva. Oni su prošli negde oko 17:30, tako da je autobus koji saobraća Aranđelovac Ranilović prošao. Većina učenika je došla. Manji broj njih koji su baš u Misači nisu mogli da izađu, jer autobus nije išao tim nekim kružnim putem kroz Misaču i njima je naravno, bez obzira da li su zdravi ili bolesni, izostanak opravdan. Na koji način ćete nadoknaditi ono što je izgubljeno? Pa pošto je to samo dva dana, časove možemo da nadoknadimo u hodu ili ćemo se već dogovoriti kada počne neko lepše vreme da odradimo subote. A već od 30. januara idete ponovo na raspust. To je drugi deo raspusta koji traje nekih 10 dana. Ja se nadam da će do tada situacija u školi biti znatno bolja, odnosno da će učenici da budu zdraviji. Moram vam reći da je kod nas bilo znatno kritičnije poslednjih nedelju do dve pred ove novogodišnje praznike, onda je odsustvovalo iz škole negde 50 do 60% učenika. To je velika cifra, tako da smo mi tada uglavnom utvrđivali gradivo, nije bilo nekih pismenih vežbi. To bi sada trebalo nadoknaditi. Međutim, po preporuci ministarstva, mi ćemo se truditi da ovih nekoliko dana saslušamo i želje i mogućnosti učenika, pa ćemo se već nekako organizovati da učenici mogu da poprave ocene za kraj prvog polugodišta, koji je tamo negde do 27. Aleksandra. Tamara. Vidite u osnovnu školu Svetoli Kranković, a koji ste razred? Osmi. I ja isto. Da li je vas uhvatio ovaj virus? Jeste, preležala sam ga. A ti? Ja ne. I koliko si dana bila bolesna? Koliko si dana odsustvovala? Pa imala sam oba virusa, tako da dve nedelje. I koliko ti je sada teško da nadoknadiš sve to? Pa nije mi bilo puno teško, zato što su mi drugari pomogli. Uroš. Milica. Anastasija. Vi ste osmi razred osnovne škole Svetoli Kranković, danas ste krenuli u školu posle raspusta, produžen je za dva dana, koliko vam je prijelo što je bio produžen? Pa naravno da je prije dva dana odmora. Da li je tebe uhvatio ovaj virus? Nije. A tebe? Nije, nije. Tebe? Jeste. I koliko je bio opasan? Pa i nije nešto strašno, samo temperatura, se odmara i to je to. Koliko je danas i odmara? Mislim, 4 otprilike. Vi ste danas krenuli u školu, 30. januara idete ponovo na odmor, a čujem, spremate se za razna takmičenja. Pa da, za matematiku i za fiziku svaki dan mora da se vežba, da se ostane u formi. I kako te ga pripreme? Odlično za sad. Da li vas dve idete na neko takmičenje? Da. Na koje? Pa uglavnom sportska, mislim, ovako, odbojka, rukomet i tako, uglavnom ono u okviru škole. I kakve rezultate postižeš? Pa dobro, u košarci smo bile drugi, a sad imaju tek odbojka i rukomet, pa ćemo vidjeti šta ćemo raditi. U školi vam je toplo, prijetno, a da li su krenuli možda da ispituju već danas nastavnici ili ne, ili imaju razumevanje za vas? Pa imaju razumevanje.